Brate, šta je ovo? Stani, to je bolest, to je bolest. Znači, ovaj sad, Richard Mill, košta. Gde ste, mačići, kako ste mi dobri boban? Ha, kao što je po nastavu klipa, radimo reakciju na pesmu Baka Prase, Južni vetar. Opa, Južni vetar, okej, okej, ozbiljna pričica. Ovo pesmu dugo spremao, neću ošte puno na Kenjam, idemo odmah u klip, da pređemo. Jedno što bih vas zamolio jeste da lupite subscribe, malo nam je ostalo do 200.000 subova. I obavezno lupite subscribe na moj novi kanal, Sharklo, koji sam napravio za live streamove, da ću samo lajvovati. Imate u opisu, idete u opis, kliknete na taj kanal, ideš prati i ideš sve. Znači da te obaveštavam, buraz, ono kad Kenjam, razumeš? Znači sva obaveštenja, kad lajvujem, kad šta god izbacim, tu ću lajvovati 1400. 300 subova smo nabavili za dan, tako da ste iskidali, ajmo do 10.000 subova, ljubi vas brat, idemo oma da pređemo klip, zapratite me naravno na Instagramu, Sharke 3 donje crta, to se podrazumeva. Ja znam pesmu, spot ne znam, čak mi ni baka nije dala da gledam zbog reakcije, tako da idemo oma da se prepustimo u samu reakciju. Jako me zanima. Ovi koji je vozio dron odlete u svemir, batonga, ono, ceo Beograd mi snimio, šta je ovo, broski, ne može ovako jako, Stani, to je bolest, ovo je bolestno. Ovdje sam bio na snimanju, ali naravno nisam znao kako će ovdje izgleda kad se izmontira. Ovo je boleština. Ovo je boleština! Inače, evo da lupimo like. 61.000 pregleda za 17 minuta ima. Doktorski. Petar Kačke dole. Taj čovjek je jebeni doktor. To da vam bude jasno. Ugrali ovu cenu, kako se sponuje kao. Kao blicaju se. Ma prejako pre. Voli da pokaže jezik, ja. U gradu se dugove reš. Voli kad dođem u treš. Voli da greš. Voli da pokaže jezik, ja. Boga se pregasirao kao da rekom UK drillu. Pogledaj. O, krzdovo prešlo preko glave. Okej, tu i brat sa krznom, idemo, okej. Sve mi sad plaćamo evrima, sve mi daj, sve mi daj, sve mi daj, sve mi daj. Gde si do sad, je ge blindirano. Inače, bila 9G klasa. 9G klasa. Znaš kao, ajde imamo 3G klasa da budemo bolje od ostalih, kao, diskidamo, ne, ajde imamo 9. 9, buraz, 9! Roli ja, imam 22. Znamo da si pička. Nemoj da nam mavijaš. Ne kulim dan, jer sam istresiran. Nemoj da se kuti sav, jer bit ćeš ispreki dan. Evo ga. Pari, Pablo, Kali, Gregus, Čani, U, Lambo, Arari. U gradu se dugove reš, voli kad dođem u treš. Voli da greš, voli da pokaže jezike. Brate, šta je ovo? Poserem se na svaki komentar koji će bude uzvano da, pa logično, kao neće onda ispljuje bakin spot i bakinu pesmu zašto mu je drugar. Ljudi, ajmo objektivnosti! Znači, objektivnosti! Skuvao sam s ovome, brate. Ovo ubija, buraz, gledaj ovo! On ide, poliva ovo! Pogledajte, svaka kapljica se vidi! Ovo je brutala! Pritom, sedi u Lambu, idu kroz Slaviju. Ne možda kažeš da ovo nije dobro, buraz. Ovo je prejako, buraz. Voli kad dođem u treš, voli da greš, voli da pokaže jezik. Zašto nisam bio na svim kadrovima? Zato što Panjković i ja smo morali ranije da odemo zbog svih ljudi koje smo iscimali da budu u spotu, da dođu itd. itd. Tako da morali smo jebi ga samo zbog toga ranije da dođemo na ovu gajbu. Znači, haos, cijel dan je bio totalna katastrofa. A na kraju je sve dobro ispalo, hvala Bogu. Pošare regenge, airibon, na mene sedneš gradom, naše su interventne sve i maric. Pobedi drugarice, batice, maja, naklati se, daj mi da platim se. Pogledajte Bevelija, došao na snimanje samo da se napije, pogledajte. Maja, naklati se. Evo i mene. Ja se ovdje sve imam, Bevelile, evo me, evo miza. Da platim se. Ako nećeš da te diraju, spremi nam paric. To je firma, biznis, cela grapa, kraj si spopili, cela banda na iksi smo isti, zajebani smo od ninji. Malo bacili ono kao retro snimak 90-te, razumeš, razumeš ono? Ljudi, zapratite me na novom kanalu Sharklo, znači evo da vas ponovim, lupite subscribe, evo vam ovdje kanal, idite u opis klipa, kliknite na Sharklo kanal i to je to. Fun fact, ovaj sat, kako se čita ovaj sat, ja ne znam da ne ispanem seljačina buraz, Richard Mill. Richard Mille. Richard Mille. Znači, ovaj sat, Richard Mille, košta preko 600.000 evra. Buraz,
Vojaž se trese, ja vam se kunam. Žene i sve mi sad plaćamo. Plaćamo evrima sve mi. Da, what the fuck, kad su, kad je ovo snimljeno? Je li ovo u kući? Koja ova riba što tverkuje, what the fuck, ja ne znam za ovo. Sve mi daj sve mi. U gradu se tu povereš. Voli kako će mu treš. Voli da treš. Voli da pokaže jezike. Evo, ja sam propustio scene voženja G klasom, čak sam ja trebao da vozim jednu G klasu. Propustio sam scene driftovanja, zato što sam morao da idem da dočekam sve te ljude koje sam ja zvao na snimanje. Mislim, ribe, samo sam ribe zvao. Ukradu se dugove. Ali ono, i morao sam biti ono. Voli kad dođe mu treš, voli da kreš, voli da pokaže jezike. Ovo je stvarno bolesno, ovo je stvarno next level, ovo je stvarno boleština. Šta, dakle mu sad još satova, šta je ovo? Ja koliko znam ima dva ona njegova sata, zlatnog Rolexa, Submariner valjda i Batmana, i ovaj Richard Mille, i Bura se od jednom ima pet Rolexa. Vereš, voli kad dođe mu treš, voli da greš, voli da pokaže jezike, ja, ukradu se dugo vereš. Voli kad dođe mu treš, voli da greš. Mnogo je dobra pesa, majke mi, ja pola njegovih pesama, to su mi njemu rekao, nisu mi nešto, znaš, kao, youtuberski su pesme, klasika. Ova pesa mi je stvarno dobra. Kidan, Erme, Pari, Pablo, Kali, Gregus, Jani, Lamo, Rari. Da se dugo vereš, voli kad dođe mu treš. Pogledajte ove scene, inače, mi smo njih čekali dva sata da se pojave na toj kući gde smo mi čekali sa svim tim ljudima koji su bili u spotu. Zamislite, pojavim vam se 9G klasi, dva lamba. Ulaze Buraz u kuć, mislim u parking i nemaju gde se parkiraju i Buraz, ljudi gledaju, ne veruju. Pogledaj ovo Buraz, izvinjavam se, pogledajte ovaj kadar. Drugi lambo je vjerojatno iza ili ko zna gde, pogledaj ove gekle, pogledaj ovaj konvoj, konvoj, ko u rad da idu, konvoj. Voli da greš, voli da pokaže jezike. Ovo mi je brutalan kadar. Voli kad dođe mu treš, voli da greš, voli da pokaže jezike. Najnovije benge Haribo. Ljudi, ako vas zanima, šalim se, nema sponzora ovaj klip. Šta je bilo? A, jedan klip da nema sponzora, se zbunili. Lice tijem, pa se šunjam, dok južni vetar duva. Preko, mnogo mi je drago što radi ovo. To je gotovo sve, zašto je bilo... Ceo taj dan je bio mnogo konfuzan, on se stresirao, pakao. A na kraju se ispalo brutalno, baš je bilo onako jebeno taj dan. Ova riba zvoni, moram to kažem, nju sam čak i ja doveo. Moja drugarica, mislim drugarica. Šta je bilo? Šta ćemo sad? Lopi subscribe na moj novi kanal za streaming, imaš 3 sekunde, u opisu je Sharklo kanal. 3, 2, 1, sad. Bolest, bravo, bolest. Ne može, samo Petar, kačke dole, njegove ekipa su samo next level ljudi. Da, 8-8 zbunjen, pod jednom 5 satova, plus oni Richard Mille, pod košta... Pa eno, 5 miliona evra. Mislim, ima stvari o vrednosti 5 miliona evra. 9G klasa, svaka eno, 150 oma sigurno... To je milion i nešto, ovi satovi, samo ovi Rolexi su jedno 200-300 iljada, Richard Mille 600 iljada, dva lamba, pa preko 3-4 miliona. Bravo, skuvao sam se, druže. Hvala što ste gledali klip, nas ste uživali, lupite subscribe na moj novi kanal za streaming, opet ću ponoviti, lupite subscribe, brzo, 3, 2, 1, sad, idemo da najmemo 10 iljada subova, uskoro krećem streaming kroz bukvalno nedelju ili 10 dana, bit će neki specijalni gost, vam neću reći. Tako da, hvala što ste gledali klip, ubijate naravno s podrškom, s pregledima, klip za dan sa Bobijem je prešao 100.000 pregleda na 200.000 subova. Tresu se, influenceri, tiktokeri, youtuberi, druže, jel kenjam po njima, vidimo se u sljedećem klipu, ljubio Sharke i voleo sve, počnemo teretanu, ne znam se vidio, a? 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 Ko mi je kurac? Aj, čao!